dobroveče. Dobroveče, dobroveče. Ovde Dušan, Dušan Jovanović. Dušan. Imam par čica za Zolu, da kažem. Izvolite, Dušane. Zolo, ti si legendo, pusti to, naći ćeš ti bolju. Ima 100 žena na svetu, ne brini se. Dobro. Hvala, hvala puno. A ti, Mitrović, upuši kurac. Gospodine, nekako mi je i delovalo da niste, da, gledala zadruge, nego baš onako fan.